Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobrodošli u Strogo lokalno. Ukoliko ste bez posla, završili ste srednju školu ili fakultet, pravo je vreme da budete sam svoj gazda i započnete sopstveni biznis. Na koji način i kako? Pitanja su na koje ćemo odgovore dobiti od naše današnje gošće, Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srem. Dobrodošli. Odmah na početku da vas pitam šta je potrebno da bi jedan mlad čovek započeo sopstveni biznis? Hvala vam na pozivu. Ja sam rado došla da budem gost vaše emisije i samo hoću da pohvalim vašu medijsku kuću koja je uvek izlazila u susret i sve aktualne javne pozive objavljivala u smislu da je to došlo do ciljne grupe da bi mogli da apliciraju. Šta je potrebno da bi neko shvatio da je baš on predodređen da bude preduzetnik? Pa potrebno je mnogo, a to znači da taj neko mora da poseduje i znanje i veštine i ako nema sopstvenih izvora finansiranja, on može da računa na neke od javnih poziva sa državnog nivoa. Trenutno su aktuelni kao i svih ovih godina, tako i ove godine, ovi start-up krediti dobro poznati, ali su oni i prošle godine i ove godine subvencionisani od Ministarstva privrede. Znači 70% je kredit, a 30% su bespovratna sredstva. Znači, neko može da ima odličnu ideju, ali jednostavno nema internih izvora finansiranja i eto, u tom kontekstu ovi javni pozivi, a očekujemo još jedan javni poziv od strane RAS-a, su namenjeni za totalne početnike. Sem, da kažemo, ideje i znanje, da li nam je potrebno i iskustvo ukoliko želimo da se upustimo u poslovne vode? Pa to je jedan od paketa, recimo neko može da posjeduje neko određeno znanje školskog tipa, ali sve to treba da primeni u praksi i postoje više motivacionih faktora. Neko je recimo radio kod nekog, shvatio da posjeduje određeno znanje i kroz tu neku praksu i onda se eto poklopilo da možda ako nije imao tih nekih sopstvenih izvora za pokretanje biznisa, bio aplikant povodom brojnih javnih poziva i u tom kontekstu eto, pokrenuo svoj privatni biznis i postao je možda sam svoj gazda. Zatim, vi možete da imate znanje stečeno u školi, ali ja kažem, aktuelni privredni trenutak je doveo do toga da sve više ljudi ostaje bez posla, da sve više i oni koji su završili i visoke škole, nažalost, ne mogu da nađu zaposlenje i eto, svi se nose mišlju za pokretanje sopstvenog biznisa. Šta je prvi korak u otpočinjenju sopstvenog biznisa? Prvi korak je da, naravno, registruju svoju delatnost, ali pre te registracije oni i tekako moraju da istraže to svoje tržište. Na koji način i kako? Da istraže tržište, da uvide da li postoji potreba za tom njihovom kreiranom biznis idejom. Jer biznis ideja u ljudskom mozgu se kreira u nekih 10 do 15 minuta, ali da bi oni uvideli da li ta njihova ideja im daje profitni potencijal, oni moraju da istraže svoje tržište, da vide da li na tom tržištu postoji potreba za tim njihovim proizvodom ili uslugom, da vide kolika će ta ciljna grupa biti i to je jedan od parametara koji oni stavljaju u taj biznis plan. Ta ciljna grupa može da se sagleda, recimo, koja je njihova starost, pol, obrazovanje, da li njihov stil utiče na odluku o kupovini tih proizvoda ili usluga, da li kupuju jednom ili kupuju više puta, zatim kako će pakovanje biti odlučujući faktor da oni kupe baš vaš proizvod. Zatim postoji, recimo, brojne pogodnosti koje se plasiraju toj ciljnoj grupi u smislu servisa, u smislu raznih popusta i tako dalje i tako dalje. To su znači sve segmenti koji su odlučujući faktor da to neko se opredeli da kupi vaš proizvod ili uslugu u odnosu na konkurenciju. Znači, istražiti tržište u ovom kontekstu što sam nabrojala, ali naravno istražiti i tu konkurenciju na tržištu, jer konkurencija
je veoma važan faktor. Vi morate da nešto osmislite bolje, pogodnije, da budete kreativni, da budete inovativni, da bi privoleli tu ciljnu grupu koja je odlazila kod konkurencije i da dolazi kod vas da bi vi ostvarili profitni potencijal. Tri mlada čoveka prošle godine su izgleda dobro ispitali tržište i naime prepoznati su kao tri dobre biznis ideje koje su sprovedene u delo. Podsjetit ćemo da se radi o dva Staropazovčana, ako se ne varam, i jedna devojka iz Nove Pazove, pa samo da nam kažete koje su to njihove delatnosti uspjele da pridobiju naklonost i onih, da kažemo, donatora čije su simpatije osvojili. Da, u pravu ste, nebrojano aplikanata i za brojne javne pozive koji su plasirani za tu ciljnu grupu su bili aplikanti iz vaše opštine, ali evo da istaknemo ovih troje, to je jedan biznis dobro, naravno, ispitan i uviđena je potreba da postoji za tim proizvodom, a to su proizvodnja dušeka. Zatim jedna vaša sugrađanka iz Nove Pazove je pokrenula internet poslastičarnicu i jedan takođe mlad aplikant koji je imao nasleđen biznis, a to je obrada metala na tim CNC mašinama. Nakon dobro ispitanog tržišta na red dolazi i sama registracija. Sad ono što mnoge plaši jeste koliko će to mene koštati, koliko mora para da imam u džepu. Pa nam prosto recite šta je važno kada je sama registracija u pitanju i koliko nas to košta? Pre pokretanja biznisa vi morate dobro da razmislite da li želite da budete preduzetnik ili želite da budete pravno lice. Ukoliko želite da budete preduzetnik i da se registrujete, to je 1500 dinara. Kod pravnih lica naravno to je daleko veća suma jer oni pre odlaska u Agenciju za privredne registre moraju da sačine akt o osnivanju, to sve mora da bude overeno i tako dalje i tako dalje. Znači ja svima savjetujem ko želi da otpočne privatni biznis, a ne mora i nije uslovljen da bude pravno lice, da otpočne taj privatni biznis u smislu da bude preduzetnik, a kasnije ako mu taj biznis krene uzlaznom putanjom, on može da se preregistruje iz preduzetničke radnje u pravnu formu. Jer preduzetnik je fizičko lice koje za sve svoje obaveze odgovara celokupnom svojom imovinom, a u tu imovinu ulazi i imovina koju stiče radeći u tom svom biznisu. Reklo bi se da mladim ljudima glavobolje stvara taj biznis plan. Zašto je to tako i šta on podrazumeva, odnosno šta je važno da znamo i na koji način da ga osmislimo da bismo kroz godinu dana ostvarili profit? E pa ovako, želim samo da napravim malu digresiju apropo tog biznis plana. Naime, naša regionalna razvojna agencija Srem već dugi niz godina organizuje besplatne obuke i prilikom pohađanja te obuke polaznici dobijaju informacije u okviru 6 modula, a to je motivi osobine preduzetnika, analize i vrednovanje biznis ideja, pravni osnov poslovanja, upravo to što smo pričali, da li biti preduzetnik ili biti pravno lice, izvori finansiranja i drugi dan je izrada biznis plana. Znači, na tržištu da neko im ne bi naplaćivao tu izradu biznis plana, oni se edukuju kako se radi taj biznis plan. Biznis plan je i tekako važan prilikom svakog apliciranja, jer recimo nemate svojih internih izvora finansiranja, a imate dobru ideju, e pa tu možete da računate na pomoć od Nacionalne službe za zapošljavanje za onih njihovih bespovratnih 180.000 dinara. Odnosno 220.000 dinara ukoliko se radi o ranjivim kategorijama. Da, tako. Naravno. A pored toga, to je subvencionisana pomoć, pored toga postoje i ovi start-up krediti i tu će vas dočekati takođe biznis plan. Pa u najavi je još jedan javni poziv od strane Razvojne agencije Srbije i tu se traži biznis plan. Zbog čega biznis plan? Pa onaj ko vam dodeljuje ta sredstva, on polazi od toga da ste vi dobro stavili svoju biznis ideju, da ste dobro isplanirali, prethodno naravno istražili tržište i da ste dobro isplanirali na godišnjem nivou kako planirate da realizujete svoju delatnost.
Tu stavljate naravno svoje prihode, svoje rashode i biznis plan treba da bude realan. Ne treba šminkati biznis plan, jer nećete vi prevariti neku ko čita taj vaš biznis plan da bi dobili ta novčana sredstva, nego ćete prevariti sebe. Vi tako nećete poslovati i čemu onda taj vaš biznis ako ćete krenuti tamo nekom ovim nizbrdicom. Znači, biznis plan se radi na godišnjem nivou, kako planiram u narednih godinu dana da obavljam svoju delatnost. Na kraju biznis plana je rezime svega toga što ste ovamo u prethodnim tabelama prikazali i tu se nalazi jedan važan parametar, a to je koeficijent ekonomičnosti, koji uvek mora da bude veći od jedinice. Ja to svim polaznicima kažem, zbog čega veći od jedinice? Pa to znači koliko se ostvari prihoda na svaki dinar vašeg rashoda. Ukoliko je ispod cifre 1, uložili ste dinar, niste dobili taj dinar, znači zaboravite tu biznis ideju. Često smo u, da kažemo, dilemi kada treba da osmislimo šta ćemo da radimo u narednom periodu. Možemo li od običnog sušenja mesa ili kiseljenja kupusa napraviti biznis? Naravno da možete, jer brojne ideje koje se nekom ko ovako sa strane sluša učine smešnim, ja kažem nimalo smešne, jer novci su svuda tu negde oko nas. Samo treba dobro istražiti tržište i to što ste osmislili uvideti stavljajući u biznis plan da će vam dati profitni potencijal i eto pokretanje privatnog biznisa, jer svi su počeli od nečeg malog, a ukoliko postoji potreba i ukoliko ste dobri na tom tržištu, prepoznati na tom tržištu, sa dobrom cenom, sa dobrim kvalitetom, postoji verovatnoća da ćete vi taj biznis razviti u nekom uzlaznom sistemu. Recite nam, šta su ideje ovogodišnjih polaznika obuke, s obzirom da su evo dve završene u Staroj Pazovi, kakve ideje imaju, da kažemo, ovi novi budući početnici u biznisu? Pa manje više, to su iste ideje kao svih ovih 10 godina unazad. Jer ne možete vi sad ništa nešto osmisliti novije u odnosu na ove. Možda je samo nešto inovativnije u odnosu na prethodne, jer naravno morate da budete u svom poslu i kreativni i inovativni i to naravno i staviti u taj vaš biznis plan i tako poslovati, jer tržište je prezasićeno, to znamo svi. Ali ne morate poći od tog segmenta, ja ću nešto proizvoditi, pa možda će to biti u današnje vreme i preskupo za tog neku ko bi se odlučio za taj vaš proizvod. A ja kažem, ne treba polaziti od tog stanovišta, jer kaže se da je slaba kupovna moć. A prvo se na sajmovima automobila prodaju najskuplji ti neki automobili. Tako da neko ko želi da kupi vaš proizvod i kome je taj vaš proizvod potreban, on će svakako pa dati i neki veći novčan iznos. Biznis ideje se kreću od raznih pekara, ali pekara koje prave te svoje proizvode, zatim od knjigovodstvenih agencija, od naravno sušenja mesa i proizvoda od tog sušenog mesa, pa eto, kaže malo i kopiraju ove prethodne aplikante uvodeći neke još svoje inovativnosti u taj svoj biznis. Kažem, ima raznih pokretačkih afiniteta, kozmetičko-frizerski saloni, pravljenje proizvoda od tih nekih parfemisanih sastojaka. Kažem, raznih ima biznis ideja. A kada govorimo o delatnostima, koje delatnosti biste vi preporučili jednom mladom čoveku ako biste već morali, ili pak ima oni delatnosti koje nisu preporučljive za otpočinjanje sobstvenog posla? Ja kažem, ukoliko nemate internih izvora finansiranja, a računate na eksterne, onda morate dobro da vodite računa ko ne može, koje delatnosti ne mogu da dobiju ta novčana sredstva, pa da prilagodite taj svoj biznis tim delatnostima koje mogu da apliciraju. A koje delatnosti ne mogu? Delatnosti koje ne mogu i svih ovih godina nisu mogle delatnosti, to je primarna poljoprivredna proizvodnja, organizovanje igara na sreću, kockanje, klađenje, zatim taksi usluge ne mogu iz razloga što ne može putničko vozilo da se aplicira, zatim od prošle godine i ove godine ne mogu ni sve pekarske delatnosti, zatim ne mogu knjigovodstvene agencije, ne mogu ugostiteljske delatnosti,
aktivnosti što su nekada mogle. I kažem, treba dobro propratiti sve uslove i apropo tih uslova, ko može da aplicira za konkurs, ako ne može, da tako i registruje svoju delatnost. Vi ste pomenuli neke od pozicija koje država, da kažemo, daje početnicima u biznisu, pa hajde da se osvrnemo na te start-up kredite. Šta zapravo oni podrazumevaju, šta znače ako ja imam pravo da uzmem 400.000 dinara u ovom trenutku, ako započnem sopstveni biznis, šta me čeka u narednom periodu? Mogu da vam kažem što se tiče uslova od ovog startup kredita koji je raspisan već pre desetak dana. Tu se uključilo Ministarstvo privrede i daje 30% bespovratnih sredstava. Znači, ova bespovratna pomoć od 30% u odnosu na minimalni iznos kredita, a to od 400.000, minimalni iznos kredita je od 400.000 do 6 miliona. U tih 400.000, samo kao parametar, 280.000 je kredit, a 120.000 je bespovratna pomoć od Ministarstva privrede. Kredit se ne vraća prve godine jer je grace period godinu dana, rok otplate je do 5 godina, kredit se vraća kvartalno svaka 3 meseca i kamata je 3%, ne mesečno nego na godišnjem nivou. Ovo su namenski krediti za kupovinu osnovnih sredstava, mašine, alati, to može da bude novo, može da bude polovno, ali samo do 5 godina starosti, može adaptacija poslovnog prostora u smislu sanacije, nadogradnje i može od tog sada nabrojanog investicionog ulaganja i 20% trajnih obrtnih sredstava. Pored toga, može da se računa i na kupovinu vozila u okviru obavljanja delatnosti, ali putnički automobil ne nikako, nego neki pick-up i kamion i kombi, znači nešto što im je potrebno za tu svoju proizvodnju ili za uslugu. Ako sam dobro razumeo, 400.000 dinara kada dobijem kredit, 120 je bespovratna sredstva i onda sam miran prva 3 meseca da zaradim te pare pa da vratim, jel tako? Naravno. Ne samo prva 3 meseca, nego prve godine vi nemate obavezu vraćanja kredita zato što je grace period godinu dana i na to sve tih kvartalnih... Što znači godinu dana možemo da ostvarimo profit pa onda da... Naravno, se nosimo s tim kreditom. Naravno. Pa država je sluhista postala, da eto računa i na tu ciljnu grupu, jer može vaša biznis ideja biti odlična, ali jednostavno nemate roditelje koji bi vam pomogli u smislu da vam daju novac za pokretanje biznisa, nemate bogate supružnike, bake, deke i eto, možete da računate na ovu pomoć sa državnog nivoa. Još jednom ponavljam, ovaj javni poziv je raspisan pre 10 dana. Očekujemo i od Razvojne agencije Srbije da se raspiše javni poziv. Prošle godine su to bila subvencionisana sredstva do 1 milion dinara, ali ajte da sačekamo da se raspiše i ovaj javni poziv, pa ćemo onda pričati konkretno o tim uslovima. Sada je već to deplasirano pričati šta je bilo prošle godine, ali bilo je veoma dobrih biznis ideja. Čekamo da se objave rezultati, pa eto, iz vaše opštine Stara Pazova je bilo dosta aplikanata, no kažem još jednom da sačekamo te rezultate pa da vidimo koji će to sad u vašoj opštini biti nanovo registrovani privredni subjekti. Rekli ste mi da je maksimalan iznos 6 miliona dinara kada su u pitanju start-up krediti. Od čega zavisi da li ćemo dobiti 400.000 dinara ili 6 miliona? Pa ne možete vi da kažete ja hoću tu sumu. To zavisi od toga šta vi kupujete. Recimo, ako kupujete vozilo u okviru obavljanja vaše delatnosti koje je 5 miliona, iako je novo, vi dostavljate predračun. U tom predračunu piše tačan cenovni iznos i vi toliko dobijate. Ne možete vi da tražite tamo neki novčani iznos koji nije relevantan onom iznosu koji je naveden u predračunu. Ako mi tražimo tih 5 miliona, možemo li dobijemo manje možda? E pa to se dešava ako neko se prosto doseti tamo nekih zadnjih meseci isto je minulog konkursa, a već su novčana sredstva raspodeljene i ostalo je dosta malo novaca, a dosta aplikanata ima. E pa da bi oni zadovoljili sve te aplikante koji su također uradili dobar biznis plan, onda
raspodele ta preostala novčana sredstva na, na te aplikante. To znači, znači da je sad pravo vreme da apliciramo na startup kredit. Upravo tako, upravo tako, jer ko se nosi mišlju i ko je odlično ispitao tržište, ko je stavio sve parametre u svoj biznis plan, ko je shvatio da možda i nema novčanih sredstava, pa bi tražio tamo neku eksternu pomoć, evo, pomoć je baš u smislu ovog javnog poziva raspisana i pravi je trenutak i dobro je biti među prvima, jer kažem vam, jedna od povoljnosti je da traženi iznos kredita u potpunosti vam bude isplaćen. Evo, tokom marta ste održali dve obuke za početnike u biznisu kojima se odazvalo oko 15, ajde da kažemo, novih budućih preduzetnika. Da li će biti tokom godine još koja obuka za početnike u biznisu koji možda sad ovu emisiju gledaju pa im se probudila ideja da započnu i da uđu u poslovne vode? Pa evo, mi smo krenuli ovu kalendarsku godinu sa vašom Starom Pazovom, jer vi uvek tražite obuku više. Naime, planirana je bila jedna obuka u Staroj Pazovi koja je realizovana prošle nedelje. Sledećeg meseca bit će obuke u drugim opštinama Srema, ali u zavisnosti od interesovanja, naravno da ću se rado odazvati i doći. Ja veoma dobru saradnju imam sa vašom kancelarijom za mlade iz opštine Stara Pazova, sa vašim odelenjem privrede iz opštine Stara Pazova i oni skupljaju tu bazu podataka koja je zainteresovana za obuke, pa eto, kažem, ukoliko bude postojala ciljna grupa, ja ću se rado odazvati i održat ću te obuke. Posle završene obuke, dvodnevne, besplatne, dobija se sertifikat. Što to zapravo u praksi znači? Da li je on obavezan i gde nam pomaže? Pa vidite ovako, ja svim polaznicima kažem da je jako dobro odslušati datu tematiku. Prvo, obuka traje 2 dana. Šta god da saznate, ako niste znali, pa lepo je dobiti neko znanje besplatno. Taj sertifikat samo je sertifikat u tom smislu da ste vi odslušali tu datu tematiku, da ste vi upoznati sa time da bi trebali da ispitate ciljno tržište, da ste upoznati sa tim šta vas čeka u tom pokretanju biznisa, da znate da uradite biznis plan, da vam neko ne naplaćuje i da onda svesno ulazite u tu, po znacima navoda, priču pokretanja sopstvenog biznisa. Sertifikat je eto samo merilo da ste bili polaznik obuke, ali sertifikat vam je veoma važan ukoliko se nalazite na evidenciji kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Njihov sertifikat i naše sertifikovane osobe imaju podjednako pravo da apliciraju za te subvencije od Nacionalne službe za zapošljavanje. Zatim, ovaj sertifikat im znači kod Fonda za razvoj Republike Srbije, upravo na temu ovih start-up kredita. Tamo piše u sadržaju potrebne dokumentacije da nije obavezan, ali je veoma veliko plus u odlučivanju da to bude sertifikovana osoba u odnosu na nekog ko nije sertifikovan. Kakva su iskustva preduzetnika koji su započeli, evo, na primjer, prošle godine sopstveni biznis i, evo, 10 godina negde ste u ovom poslu, pa imate pregled situacije. Da li se dešava da posle godinu dana oni zatvore svoje firme? Da li se, s druge strane, možda dešava da zaposle, jer primetio sam da često mladi preduzetnik zaposli svog roditelja ukoliko je ista delatnost, ukoliko su stekli ista znanja, pa onda zajedno rade u toj firmi. Šta pokazuju iskustva? Iskustva pokazuju da je manji broj onih koji su zatvorili svoju delatnost. A taj broj zavisi od toga koliko je neko svesno ušao u pokretanje sopstvenog biznisa. Znači, koliko je svesno, koliko je istražio tržište, koliko je dobro se pozicionirao na tom tržištu i koliko se jeli ciljne grupe odlučilo da dolazi kod njega da kupuje njegov proizvod ili uslugu. Jer ne možete vi nekog obmanuti 2 puta. Ukoliko je vaš proizvod kvalitetan, ukoliko vaš proizvod ima pristupačnu cenu, to je ulaznica na tržište. Ali vi morate biti kreativni u tom vašem biznisu, morate biti inovativni, morate dobro se izreklamirati u tom vašem biznisu da bi neko znao da vi postojite i eto, to je ulaznica na to tržište. I opet ponavljam, ukoliko dobro poslujete, vama će se pojaviti potreba da zapošljavate još radnika i to i jeste cilj države, da se sami zaposlite,
a ukoliko vam biznis krene uzlaznom putanjom, da zaposlite još tih nezaposlenih lica. Čega se najviše plaše mladi ljudi koji žele da se upuste u poslovne vode, odnosno šta su najčešće pitanja na obukama? Pa nije to strah, nego oni su jednostavno shvatili da ako žele da pokrenu sopstveni biznis, neminovno ih čekaju ti porezi i doprinosi. Evo, država misli na ciljnu grupu, ti koji žele da otpočnu sopstveni biznis, pa zakonom će to biti jasno uređeno. To je već od ove godine. Naravno, zakonom je već jasno uređeno, tako da oni mogu da otpočnu biznis, da nemaju te obaveze na mesečnom nivou, tako da njihov prihod može da se uveća, da oni stanu onako na čvrste poslovne noge i onda tamo narednih godina da krenu i sa tim obavezama prema državnom nivou. Znači, pravo je vreme da u ovoj godini započnemo sopstveni biznis, godinu dana ćemo biti oslobođeni poreza i doprinosa, uzmemo jedan start-up kredit, pa neka bude i od 400.000 dinara i tokom cele godine ne moramo ništa da vraćamo, tek naredne, ako se ne varam, i to bi bila, da kažemo, dobra formula za jedan jednu uspešnu kompaniju u narednim godinama, je li tako? Naravno, sve ovo smo rekli, grace period je godinu dana, što ih naravno kod ovog apliciranja za javni poziv startup kredita ne sputava da mogu da budu aplikanti i po drugim javnim pozivima. Ovo što sam rekla da je u najavi od Razvojne agencije Srbije drugi javni poziv, oni takođe mogu da budu aplikanti. Da li mogu sa tom opremom na istom konkursu ili ipak mora da bude neka druga oprema? Mora da bude druga oprema. Znači, druga namena mora da bude u okviru apliciranja za drugi javni poziv. Znači, mogu da apliciram i kod Razvojne agencije Srbije, i kod Fonda za razvoj, i kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Naravno, vas niko ne sputava da vi, gde god vidite da se raspisao neki konkurs, da možete da aplicirate za bilo koji konkurs, ali ne možete za istu namenu. Vama hvala na gostovanju, ja sam siguran da smo delimično uticali na one mlade ljude koji sede kod kuća, završili su fakultete ili srednje škole, ne znaju šta će sami sa sobom, pa eto, pravo vreme da, kao što sam i na početku rekao, budu sam svoj gazda, to tako lepo zvuči, a mi ćemo uz ovu rečenicu i završiti na ovo izdanje emisije Strogo lokalno. Ostanite uz naš program, prijatno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.